Kako ste? Kako ste vi? Ja prvo vas da pitan kako ste vi. Kako je vama bilo? Divno, jako mi je drago. Ja sam u red, dobro je. Znači, meni se taj koncert desio, a dobra drugarica Hana, to mi je već danas rekla u 12. popodne, rekla mi je, vidi, ovaj koncert se je već desio, bilo je super, ti moraš samo da se zabavljaš. I ja sam, popela sam se na binu, prvo što sam morala da odradim, mislim da odradim to što je izašlo, izašle su suzice, i onda mislila sam da će tako biti svaku pesmu, ali nije. Hvala Bogu, onda malo sam se drnula, rekla sam, ajde, malo, zabavlja se. Tako da sam se zabavljala i jako mi je bilo lepo, jako lepo. Da, evo, pre 5 godina prvi put si u Beogradu nastupila baš na ovoj sceni i sada izlaziš na scenu tvoj koncert. Koji je onaj prvi osjećaj koji si imala i šta su značile te suze? Da je toliko ljudi, da dođe samo zbog tebe, a čuješ svi u jedan glas, znači, ne znam, pogledam u nebo i mislim se da li je ovo moguće, stvarno. Ja sam zahvalna svakom od njih. Da li je bolje nego što si zamišljala, rekla si ovaj koncept se već desio, ti si samo trebala da se zabaviš, da li je bolje nego što si zamišljala? Definitivno je bolje nego šta. Ja sam tu bila in flesh and blood, ono, sve je bilo bolje nego što sam ja zamišljala. Neki pesmi su, to je promenila si aranžman, imaju možda i drum and bass-a i nekih drugih žanrova, da li ste možda bavila kako će publika to primiti? Pa, ja sam gledala ono, čisto da se meni sviđa da ima to, kao, da bude to malo više dramatično, a ja znam da to Balkanci vole dramu, tako da ja mislim da nisam pogrešila. Svakome na bini od ljudi koji su tali iza tega da osim počasno i pre nego što je bilo predstavljanje benda, to znači se druži s tima nekako, da je malo se osjećaj kao da vas nekaš prijateljima. Da, ovo su moji prijatelji, znamo se već godinama, 10 godina, ako ne i više. I da, sa njima mi uvek kao da odem na piće, na stage-u mi isto, kao na kauču, druženje kod kuće. Imali su koreografije? Jesu li vežbali? Oni? Da. Devojke jesu, oni isto malo jesu. Morali su jadni da se presvlače, ja sam rekla, vidite, ako ću ja, onda ćete i vi, o, kako ćemo? Lako ćemo, vidjet ćete, bit će ovaj. Tako da na kraju sve super ispalo, onako kako sam ja zamišljala. Kako si provjela ovih par dana? Radno, mislila sam da ću moći da odmorim bar jedan dan, ali shvatila sam da ako puno radim i ako se opustim taj jedan dan, ja ću se razbolim. Zato sam radila, non stop sam pričala u glas, nisam nešto odmarala, jedino danas. Danas sam ona kao malo čutala, spavala sam i skoro se ono, za malo da prespavam šminke. Rekla si Balkanci vole dramu, Balkanci vole i trube, je li ovo bilo specijalno zbog Beograda, ove trube i Srbije? Ja volim trube, ja volim sax, trubu, trombone, tako da to već godinu, ako ne i dve, vodim sa sobom i te dečke. Ja volim taj zvuk. Godin si radila sa Sky Musicom i sa Infinityom, kakvi su ti si sada, kako su tekle pripreme, kakav je finalni rezultat? Kakav je finalni rezultat, eto, takav kakav, to što ste mogli večera da vidite. Ja sam već rekla, ajde da sednemo, da pričamo o planovima za dalje. Sad samo čekam da mi se šef javi i da vidimo šta ćemo, ali ja sam definitivno spremna da idem dalje, da krenemo možda neku turnejicu, mini, ovde u Srbiji, pa onda dalje. Pa dalje i u Beogradskoj areni. I to, ono kao moje, da, i to. Nataša Begonac i Labi Benz su te podržali u publici, koliko ti znači njegov dolazak? Ja nisam videla Natašu, da sam mi videla, pozdravila. Ostalo je do kraja, evo tu. Stvarno? Da, sad ću joj pozovem na after. Breni sam već rekla, sedi ovde, molim te, ja se sad vraćam, pošto mi volimo da se družimo.